stvarno, Natalija, nemoj sad. Neću sad sve, pa nemam ništa protiv. Evo je nova pesma, konkretno sada pričamo, pa ćemo da vidimo šta ćemo do kraja godine. Evo je nova pesma i ona će biti, dakle, druga po redu na tvom prvom solo albumu. Kako to sve lepo izgleda, žena, deta. To je neki kao EP. Kako Baby ostala? Ostala je dugotrajnija od nekih? Pa ne znam, ja sad ne mogu, ne mogu to tako da... Ja definitivno mogu da kažem iz mog ugla da meni ona ne smeta da ja nju slušam. Dete, zašto te to pitam? Zato što si uvek mišljenja i kažeš da su tvoje pesme, uglavnom si to ti, to su negde autobiografske u nekim delovima. Za vreme korone, kad sam ja stvarno pisala sve te pesme, ispalo je da su to sve autobiografske pesme i ove dve koje će uslediti Kek. To je istina, ja sam krivac stvarno za nastavak. Tako. Jel da? Pa jeste, da, ja sam to iskoristila. Nisam naravno taj kalibar pevača, ali ta atmosfera ove pesme, mislim, je po energiji ima malo tih elemenata. Dodati i oduzeti, je li tako? Ne, pa nisam, sa bendom Suma Siš. Ta pesma je o jedno veče mog života postporođajne, tog celog ciklu. Ti ćeš, pa ćeš mi priči, pa će izaći sve to. Tek samo nastavili smo druženje, u stvari. Da. Gde su nam momci iz benda Suma Siš? Sljedeći put obavezno dolazimo, evo, u što većem broju da ovde si život. Dobijem neku specijalnu moć, ali mislim da nisam jedinstvena u tome, svi ljudi koji se popnu na se... Pa mi... Te nismo ni preslušavali, Bejbe. Stvarno, ne znam, ti si... Malte ne si predvidela svoju godinu, imala neki super feedback. I mnogo je strakta kada je čula žena da... Ali voli to što ja radim. Da. I naravno, pošto mi je Zajkida jedna... Kako neguješ kosu? Pošto, evo, videla sam i u spotu, imaš razne transformacije, frizura. Da. I ovdje dobila sve komplimente, posebno za frizuru. Moram da izreklamiram svoju... Uspjela je, eto, na... vegetarijanske, onih koji se zapravo žive. Neke kao basic stvari. Pa zato što je nama meso od... Si, sendviča je bilo... Pa znači, idealne četiri namirnice za život, hleb, sili. Samo, molim te, sljedeći put, ili obećaš da ćemo ući u kuhinju da mi nešto spremiš, vege? Može. Evo, ja imam tu kuhinju, danas spremam nešto što se tebi neće dopasti, danas su rebarce.